Znači, testni pilot, testni let, ajmo probat džubre kako leti. E, a blica ovo? Je li blica? Da. Dobro. To, e, moram promijeniti ovo. Ne znam, valjda sam dobro ufatio. Gdje je Čuke? Ne znam, jedno tamo. Ovo koliko šuta ima, a? Ajde. Baš fino leti. Možda bi još trebao podesiti malo self leveling da i te sranje. Pa li je mirno jebo. Da, sad je prema nama. Kontra. Kako zapuše jebo. Baš zapuše. Sad će Čuko reći na to. Sad ćemo vidjeti. Spusti, spusti još. Prvo njemu. Ne konta on to. Nisi mu zanimljiv. Uopće nije zanimljiv. Ovo ne mogu raditi prvi pas kojim nije zanimljiv. Valjda dobro snimam, nemam pojma. Ne, ne, ne. Jevački. Pa opet ga zapuram. Samo da proleti blizu. Ko pratku ga na tezu. To premočno je. Jebate, zaboravio sam da tradi. A? Ostao mi je snima travu. To je taj majstor od zanata. Dok jednom ne odreže prsta. Da. Wow, wow. Ko kažu da robot i ljud ne mogu živ zajedno. Da, da.
kombinaciji. U kombinaciji, da. Znači stari dobri KK2 leti koš prihet. Sa najnovim firmerom 1.6. Ovaj... Koliko dođe ta početa? $30. Pa nije nešto. A jel se može na nju nekako GPS ložiti, ne može? E, to je šteta da nema. Baš nikakva kombinacija. Ne, viš kako je miran je. Da. A malo on dobije, znaš, bježi, ali... Pa dobro, šta to je, ništa. To može od vjetra. Pa ne, gle, znaš šta ti je dobro, kada ti staješ snimat ovako i onda pustiš, on se izravne, ali dalje ide. Da. Dobro je za snimat, znaš. Pa dobro, kad upuraš se sa njim... Da. Eto, pićiće moš bar stavi. Ha? Moš bar stavi. Pićiće? Da. Mogu bicikl dignuti s tim? Nemam pojma. Možete zapucati jedino. Znači, ko nazu? Primim ju. I ode, gle, evo. Nit luk jeo, nit luk mirisao. Ček, aj sad, evo, aj sad. Nit luk jeo, nit luk mirisao, on stoji gore, evo. Ukupo si GPS, evo, GPS i KK2, evo. Evo. I tak, ja ti. Da. Znači, ali ode malo, znaš. Pa dobro, malo. Pa nema vezi. Prava. Znači, možemo se dodavati. Malo nezgodno slipi, dobro. Malo smo namekuje, namekuje. Namekuje. A dobro si ga, mislim, furao se ti u to skroz. To sat letenje. A nije, pa nas će ja ti bez veze lozi kako drugi voze. Sad mi žao što sam prodao onog svog malo, ali je vi. Šmić na kafe poslije. Jel ba? Ujebati što mi bi. Paz, nemoj čovjeka u glavu. Paz glavu! Sina! Pa... Pa... Paz glavu! Pa jebote pun klinac može letiti. Pa ne znam, a nije, što... A nije težak zato. Nije težak, ali super balansiran, znači. Da. Evo sad ga vjetar jebe. Pa super je to kvir, jel? Da. To ti je baš za letutkanje ova. Je li došao Milan? Je. CK se ta žica zove jebe. CK, da. CK, da. Tako neka. E, znaš kako sam dobre planove našao za aviončiće i tako to? Ode! Aja, duška, duška! Odneso me!
Evo ga. Ajde sad. I... Atak! Dog atak! Dobar. Nema ženo gdje pasi sam tako. Uj, jezika, ugrijava to dobro. Ugrijava? A, baš prži. Pazi! Šta je bilo? Šta, nekad mu dođe ili? Ko avion je? Up, up and away! Šta go prema nama? Op, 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 op. Hola! O jebote, nema mi. Hoće ikad sletit više, evo. Koliko ta baterija traje, evo? Ne znam, nisam jer kada smo došli, evo. 16 minuta mi trebala. Da, trebala. Hoće pišćat ili šta? Pišćat će. Malo mi prema naprijed ide. Ovo su kao popravili ovaj dio sljetanje naš. Prije on to kao puno lošije. Koje sljetanje? Pa ovo poniranje, uvijek ti tu, viš kak se trese. Da. To ti je najveći problem. Treba bi zakačit kameru na njega, da vidim kako će video spade. Ali brim da će biti loše. Zašto? A nisu ti okviri baš za snimanje, znaš. Ne počelo biri. Biri. Kakva dva, maj? Kakaj dva? Kakva? Kakaj dva puta kakaj. Evo te, baš se čovjek umori u kuću. Da, jednostavno ti do sad. Evo ga. Sad imamo di će ga furat, evo. Pa fura ga malo, viš. Vjetar ga je sad. Pa sad vjetar puši. A pazi, znači samo još nabijam gas. Znači tu najviše baterije, onda kak padne napun, onda zna za tolik, još ne tolik. Da. Znači da ga sad ovako mirno zajebanci. Znači ovo je super, sad da staviš kamericu gore iza ovaj FPV led. Savriš. Znači nekakvu malu kamericu.
da je. Sad ti jedina fora što ti naza, drži ga. Mogli bi sletit, a? Da. Već je dojadio i Bogu i narodu. Nikako da rikne. A pazi, treća baterija. Šta je treća? Šta s trećom baterijom?